Nemačka organizacija HELP pokrenula je projekat pomoći malim firmama i preduzetnicima oštećenim u poplavama u Paraćinu i prve mašine ukupne vrednosti oko 1 000 000 dinara isporučene su danas firmama AutoAca, Alka, Grafo Art. Odlučili smo za ovaj vid podrške jer je to aspekt koji daje dugotrajniji efekat, kaže program menadžerka Maša Bubanj iz organizacije HELP. Sve naše aktivnosti jesu u saradnji sa opštinom na kojoj radimo, tako da i prilikom odabira smo naravno dobili preporuke od opštine Paraćin i u skladu sa tim su naši ljudi na terenu izvršili opet da tako kažem na neki način i odabir tih preduzetnika, tako da je bilo značajno da su zaista preduzeća, odnosno preduzetnici koji su ugroženi da žive od posla, od opreme koja je stradala i naravno gledali smo koje je to procenat učešća na budžet, kućni budžet firme, odnosno radnika koji su tu zaposleni. Projekat čiji je cilj rehabilitacija ekonomskih aktivnosti malih preduzeća i preduzetnika pogođenih poplavama u Paraćinu sastoji se od nabavke ili reparacije opreme za najmanje 12 preduzeća i preduzetnika, čime se indirektno pomaže najmanje 15 paraćinskih porodica. To jeste prava pomoć upravo za sve ona područja koja su bila teško pogođena poplavama. Opština Paraćin, kako smo malo pričuli, jeste dala na uvid donatoru preduzeće i preduzetnike koji su pogođeni poplavama, naravno po klasifikaciji proizvodnje, a oni su kasnije imali tu mogućnost da na terenu sami izaberu kome će pomoći, to jest kome mogu pomoći i kome oni smatruju da po njihovim kriterijima treba pomoći. Ovo je praktično druga faza pomoći koja podrazumeva sanaciju objekata i vraćanje normalnim aktivnostima, ali se čeka još uvek da država donese zakon o obnovi, dodaje Paunović. I tek kada bude donet taj zakon, on će imati mnogo jasniju sliku o tome na koji način, kojim tempom, u kojoj meri i na koji način, dakle kroz vrstu koje pomoći će se pomoći građanima da saniraju svoje kuće i da saniraju svoje preduzeće. Opština će se tome sigurno pridružiti, mi već spremamo naše planove. Međutim, da bismo mi s našim malim sredstvima pomogli na najbolji mogući način, moramo da se čekamo da vidimo dakle, kako će to država pružiti dakle, tu neku široku i veću pomoć. Radomir Dinić, vlasnik Grafo Arta, kaže da će mu ove mašine pomoći da već za par dana ponovo pokrene proizvodnju, a veruje da će sada imati mogućnosti da zaposli jedno lice sa biroa. Iskren da budem, nisam ni toliko bio, ni verovao da će sve to da biti realizovano, ali evo, ostvarilo se i to, kontaktirali su me, našli smo mašine i evo tog mog srećnog dana gde su mašine i došle i reč hvala je stvarno mala za ono što su oni meni pomogli i učinili. Pored projekta podrške preduzetnicima u Paraćinu, HELP priprema i pomoć vrtiću Bambi, za koji će do oktobra biti nabavljena oprema u vrednosti od oko 30 000 evra uz pomoć Nemačke poslovne zajednice.